Evo, Majke, dobar dan. Dobar dan. Mi smo se čuli juče i vi ste najavili da ćete doći ovde da iskoristite naše medije, da poručite nekome, neću ja u vaše ime da govorim, koja je najstariji po godinama, vi? Žene se ne pitaju za godine, ali u čemu je problem? Problem je u tome što 4 godine sam u penziji, a sad mi je penzija namanjena za 3.860 dinara. To se nisam nadala jer sam otišla pre 4 godine po socijalnom programu 1. maja i bio je najbolji uslov koji sam uzela. Ali sad evo šta se dešava, ne znam kome da se obratim, pa sam zato došla kod vas da bi potražila pomoć. Da, vi ste bili u penzijskom? Jesmo bili u penzijskom, kad sam podnela zahtev za penzije, rekli su da nas to umanjenje ne hvata, pošto smo mi to potpisali kad još zakon nije donešen. Vi ste u istom problemu ili nešto drugačije? Ne, istom problemu, isto smo uplaćivele radni staž, ali želimo da nam neko pomogne da od gradonačelnika, ako može da nam pomogne da to ode do vlade, da to bude po star zakon kako smo potpisali. Vi znate da je to vlada Srbije donela taj zakon? Tako je, imamo mi... Usvojila skupština, da? Tako je, mi imamo i rešenje da je od 2013. Tako je, da od 14.300 da primam 17.600. Međutim, sad nam je to smanjeno i mi ne znamo stvarno... Ja sam bila kod načelnika u PIO i on mi je rekao da imamo rešenje da nam se smanji penzija, nećete, kaže, da vraćate pare, ali će da vam se smanji od sledeće penzije. Doživotno, znači, sledeća naredna penzija, kaže, A kod vas kakva je situacija? Kod mene je isto kao i kod koleginice. Ja sam 4 godine u penziji i sad mi je namanjena. Plus, ja s tim sam dobila i u martu 2020. da vraćam iznos od 7.000 i nešto kao više isplaćena penzija. I koliko sad će vam smanjiti? Pa oko 4.000 isto mi je smanjeno. Vi? Isti slučaj kao moje koleginice. Zato i tražimo pomoć od Vladana Vasića. Mislimo da može on mnogo što da učini. Može da pošalje to Brnovićki, može nekako da se snađe jer i on je bivši prvomajac, zna koliko se radilo, ja imam 37 godina radnog staža i nezadovoljna sam. Znači da imam 15-16 hiljade penziju, to stvarno nije u redu. Tako da tražimo od njega pomoć, ako može nekako da pomogne. I koliko će vas koliko će vam uzeti od penzije? 4.000. I vama 4.000. Od 4.000, 3.000. I vi ste isti problem. Da, u istom problemu. 2013. kad smo otišle po toj posebnoj novčanoj naknadi, znači od 2 do 5 godina, mi smo 2017. godine ispunile uslove, međutim produženo nam je još 2 godine na birovu, mi smo uplaćivale od tih para što dobijamo radni staž, tako da po skali smo ispunile i sa radnim stažom i sa godinama uslove. U prevremenu penziju smo otišle. Kad sam ja pitala, kad sam dobila rešenje za penziju, bunila sam se jer vidim kazneni poeni da postoje, rečeno je da ne treba da nam da budu na rešenju. Dolazi načelnik od direktorke i kaže njima ne treba da se namanjuju penzije. Međutim, posle smo dobili što smo dobili, ništa više nismo reagovali. Posle toga, evo, mi dve smo već godinu dana, ove koleginice su po 3-4 godine u penziji, mi dobijemo samo obaveštenje da treba da se vrši isplata između starosne i prevremene starosne penzije i mi mislimo da treba da nam daju neki dinar, pošto nam je jako mala penzija, međutim mi treba da nam namanje po 3-4 hiljada penziju. Tražimo pomoć, ako hoće naš gradonačelnik da nas primi, da iznesemo naš problem, jer smo bile već u gradskom sindikatu, tako da je poslato Brnabićki, Ani Brnabić, ja sam zavljala, možda sam se tako izrazila, i njoj je valjda poslato preko Zorana Mihajlovića, sekretara, je reagovano. E sad, ja mislim da i Vladan Vasić treba da nas sasluša i molimo ga da nas primi. Dobro, Vladan Vasić, da, međutim, 1. maj ne postoji, vi nemate sindikat, jeste
pokucali na vrata gradskog sindikata. Tako je, bili smo kod njega. Da, bili smo kod njega. Ja sam predala obaveštenje, odmah je poslato mailom. Za pola sata, kaže, kad sam se vratila na drugi dan da vidim šta je bilo, on je rekao, kaže, dobili su iz Kragujevca zastava, čovek mi se, kaže, odmah javio posle tebe. Isti, kaže, problemi imaju i oni, tako da smo mi sve poslali tamo, ali sad, da li će to da se reši ili će da se baci negde, to je sad njihov. Dobro, vi ovako imate male penzije. Ali se stvarno nadamo. Koliko primate vi penzije, izvinite? 15. Vi? Ja sad po ovo, sad što treba da primim, 15.580 dinara. Penzija 15.000, za koliko godina? Za 37 godina radnog staža. Vi? Ja imam 17.000, isto 37 godina. Sad po 8. I vi? 15.600, isto. Ja 15.438 godine i 6 meseci radni staž. A mi 37, pa dobro. Ja vam se zahvaljujem što ste došli. Kod mene, meni je čast da sa vama razgovaram i da pokušam nešto da prosledim dalje. I ja sam promajac nekada bio nekih 4-5 godina, ali za ovakve ljude koji nemaju drugačiji način da im se pomogne, vrata naša su uvek otvorena. Naravno da ćemo kontaktirati Vladana Vasića. Nije loše da vi ovako kao delegacija zatražite kod sekretarice prijem i da prenesete sve ove vaše muke. Hvala puno. Nadamo se da će da nam pomogne. Da, ajde kažete da ne bude da ste bez imene. Kako se zovete? Jakovlje Snežana. Vi? Cvetković Radmila. Vesna Cvetković. Vojno Slađana. Todorović Vesna. Prvo Majka. Da.